Haydi orada doğucuğum. Da li gazda tu ne smemo da ulazimo bez dozvola. Šta je ovde bio krompir? Pasulj. Čiste, krompir je gore. A to je pasulj? Da. Ovde se voda još ne povlači. Pa nema se povuče, dole je zatvoren kanal. To tri meseca tako ima da stoji. Poslednji put kad su ga zatvorili i došlo je, tri meseca je stojala voda. Pa popodne će ponovo kiša pada. Tri meseca je stojala voda ovako. I sad isto tako ima da stoji, pošto su zatvorili kanal dole. Evo ga krompir. Evo gde je sve išla voda tamo kod komšije. Pogledajte koliko se povilo sve ovo. Izadi moj gore, pozadi mene da vidiš. Odakle dolazi voda? Od ozgo? Od reka se izlije od ozgo i... Ajde vamo malo da... Imamo još vamo. Ajde. Da vidiš ispod zgrade. Pa ćemo tamo da izađemo na ovom papiru. A ovo je vaš? A? Ovo? To je moje, ali ovo radim ja. Oni su u Sloveniji. A, da, da. To i... Vi radite i to sve? Da, sve. Miran budi. Ovde prođi, pa je pored traktor tamo da... Tu je unutra bila voda sve. Isterao sam bansek, traktor, sve to, sve je tu pod vodu, bilo je 30 cm voda tu, ispod to. Hoće neko dođe da pogleda ovo? Nema ništa, niko. Ima li šteta, nema li šteta? Ma, ajde ovam da nisi bašti da vidiš kako je bašta. To je sve pod vodu bilo, 30 cm tu, voda ležava. Sve voda? Da. Verča, jel da? Da, da, verča, verča. E, moj verča. E, moj druže verča. Evo vidiš, to mi je bašta. Suši? Sve će se suši, nema ništa tu. Video sam...